Polazim ispred moje zgrade i izaći ću na cestu Kralja Zvonimira. Evo, moj stan je ovdje, Kralja Zvonimira 42. Evo, to je moj ulaz. Ovdje je grožđe posađeno i možda bi sutra trebala da se uhvatim da preštiham nešto, ali ne znam koliko je pametno. Vidim da tu rade i krtice. Pa koliko će to biti uspješno, ne znam. Tamo 40. koje godine, 8. ili 7. Kada sam doselila u ovu zgradu, evo, sada je ovdje parkiralište, ali tu su bile barake i tek kasnije sam shvatila, zvali smo barake Promaja, ali tek kasnije sam shvatila da su tu bili nastanjeni neki, da li su bili zarobljenici ili neki, ne mogu kazati logoraši, neko ko je dopremljen sa otoka, tamo čak sa Visa, koliko sam razumjela, na, da li je to nesilan rad ili dobrovoljan rad, eto, zaboravila sam opet. Ali bila je glad za radnom snagom i evo, dovedeni su sa otoka da bi ovdje radili i evo, bili smješteni u barakama. Evo, tu je svaka ta desetodomka drugčije obnavljena i izvođač radova je za svakog imao neko drugo rješenje. I naravno i cijene su bile čudne. Dva kioska. Sad se ovdje predaje, tu je pekara i šta je tu? Tisak ili ne znam šta. Evo tu je raskršće. Šta, mi se srećemo u... Gledaj mi za leka, je sto ti šta ti voziš, a? A ja vozim kameru. Vidite, koje snimanje. Da, šta da. Šta sve snimaš, a? Pa evo, kako izgleda Borovo. Uvijek je drugčije. Uvijek drugčije. E, a ti a malo sam... A ta si kameru stavila, da, ha? Da, ali drma mi se, jer juče je kiša bila, pa aha, sam i... ja to ovaj... E, a ti si malo ovdje, malo u Sloveniji, još isto uvijek tako. Isto kao ti, e. Malo tu, malo u Zagrebu. Pa tako je najljepše.
kako brže prođe godine. Da, gdje ti je? Nema, hvala. A uspavala? Bio je star koliko godina? Ženska. 16 i 4 mjeseca. Aha. A gledaj kak su lepo naprile park, ajde ti nabave. Park za pse. Sam sam? Da, da. Da, da. Jesi bila ti na tamo? I bit ću, sigit ću. A, prije tri dana, a da ti kažem, neće ja ići, ali da. Sutra je u knjižnici pjesničku poslopodne. Ne, neće ja, zato što je ova Lara Janićev. Ona se stane u Vindovcima, ali neće je snimati, prije sam je snimala, zato što mi je nešto zabranila da ja tu nešto skidam sa... kako nastaju ti trendovi, te priče. Da, to na tebi zabrala. Čekaj, i onda je ispalo da je, bila je neka bugarska novinarka pa je čula da je Ljuben bio iz Bugarske, pa je onda upoznala sa ovom, kako se zove, Lidijom. I onda je Lidija jednu priču da je on kreator onih žutih cipela. Dobro, on je kreator. Zenge. On je, kako se zove, modelar bio. Pa ideš, aj tam idem. Da. Malo sam ovo htjela se. Pa sad. Može. Da, idemo tom cestom. A ti voziš sada? Ne, ja ovako gurem. Pa čuj, on je bio modeler, ali ispitivanje tih, kako se zove, te kože i to sve, to je obavljeno u Kanadi. Da. On je samo onaj model napravio. I sad ispao da je on neki zaslužan. Sve bi mirovine neke. A onda ne samo da je zaslužan za to, već je on prenosio... Oštića ovdje bolje lepčiš. Pa ne, idemo do pošte crkvu da vidiš. Pa vidio sam crkvu. Ja to sad snimam. Ajde. Da. Gledaj, i ispalo je da je on prenosio mrtvaci. A tu uopće mrtvaca nam nije bilo. A osim toga on je jako već bio... Za vreme rata je bilo, pa ja sam bila. Ne, ali nije bilo tu mrtvaca. Pa su bila kod mene u hodniku. A dobro, ali on nije prenosio jer je bio bolestan. Nije mogao sebe. Ali znaš šta, uvijek može neko... A ko je to Ljuban? Pa njen tata. Pa on je stanovao preko puta tebe u desetodomci. Aha. Mi se dobro znamo. Pa zato ona izmišlja tako. Ali meni već dosadilo dokle će te mirovine i dokle će tih zasluga. I tako. Šta ćeš tako? Ajde, moraš pričati sada to. To je sada koji dio Borova. Evo, gledaj. Ispada da meni nešto uljepšavaju Borovo ako snime, ako ovako te murale stavljaju. To ja uopće ne primećujem. Ja primećujem kvalitetu života. A ne da mi ti sad nešto... Ima na svakoj zgradi to. Nema baš na svakoj. Eno tamo moja nije. Ne mislim na te, nego je tamo ima preko puta znam. Petrola. Da. Sam da kažem, ja razgovaram sa Blankom. Aha. Ja sam je znala kao Gajari, nemam pojma. Da, i sad je Gajari. A i sad je Gajari. I evo, stanovala je nekad tamo zgrada ispred mene. I išli smo, čekaj pa, ti si isto godište koji ja. Pa da, išli smo. Pogledaj, ja bežim od tebe. Aha. A ti nemaš setu. Pa zašto? Više nisam, 2-3 godine nisam vozila i nisam više spretna. Ne, sada ne bi mogla s kamerom, inače bi možda bi mogla. Ne, ali ne mogu, nisam više spretna. To trebaš imati isto. Kako ti je u Zagrebu? Pa super. Super, bolje nek tu, jel? Pa je, ali znaš šta, ovdje uživam debeli mir. Znaš, kad ja uđem... Tamo nemaš mira. Imam, ali ovdje još više. Ja čak ni ne otvaram prozore. Pa da kroz prozore neš gledam. Šta je ovo? Di? Jebem ti. Šta? Da ti nešto kažem, ja ništa ne snimam. Jer nisam stavila
kasetu? Pa da, tu mi sad nešto, gledaj trepće, da nešto nešto ima. Tebe sam tamo ona zgrada, da. Ne, aha. Ali ne, nema ovaj, ili jesam stavila i... Pa čekaj, znaš šta ti je to sad? Pa ovo jesi, to ti vidiš. Znam, ali trepće ima neki ja problem. Ima, moramo odgonetni problem. E,